Ljudi kojima je stranstvanje i putovanje sudbina i ljubav za sebe kažu da su u celom svetu kod kuće, da im je svet zavičaj. Takva je i dramski sopran Katarina Jovanović. To nisam ja izmislila, to je odavno rekao Danilo Kiš kad je govorio o apatridima, to jest o ljudima koji nemaju pravo fiksirano mesto stanovanja, nego se malo kao nekakvi nomadi šetaju okolo i onda se oni prirodom stvari osjećaju dobro svuda. Eto, na primjer, ja se svuda dobro osjećam. Katarina je 99. godine napustila domovinu. Mislim da ranije nisam shvatala da je potrebno otići, mislim da mi to nije bilo sasvim jasno. Onda se 99. desilo ono sve što se desilo i to je nekako bio za mene vrhunac i onda sam shvatila da možda u tom trenutku ja svojoj zemlji ovakva kakva sam nisam potrebna i pomislila sam da bi bilo dobro da odem i potražim svoju sreću i zadovoljstvo negde drugde. Tako da sam položila taj prijemni ispit za specijalizaciju u Londonu na Guildhall School of Music and Drama u Londonu i tamo sam ostala 2 godine na specijalizaciji i specijalizovala sam se usko za izučavanje opere, operskih uloga, uopšte scenski nastup i tako dalje i tamo sam napravila dosta uloga još kao student i onda sam dalje nastavila. Prva uloga koju sam otpevala bila mi je upravo u Engleskoj. Nastupila sam više od 30 puta kao Violeta Valerie u Traviati i to je eto tako jedan bio lep početak i onda je sve počelo da se dešava. Ja sam otišla tek posle završenih postdiplomskih studija u Beogradu. Prosto mi je moja tadašnja profesorka Irina Arsikin rekla na trenutku da ona misli da nema više šta da me nauči i to je jako lepo s njene strane da je od mene napravila slobodnog čoveka. Mislim, naravno da su na to uticali mnogo i moji roditelji, moje porodično okruženje, moji prijatelji, ali eto, to je bila ta nekakva prekretnica jer 2000. godine sam ja otišla, dok sam bila student u Londonu, sam otišla na jedno takmičenje međunarodno koje se zove Montserrat Caballé International Singing Competition. I održava se u jednom mestu koje se zove St. Julia u Andori, odakle je rodom čuveni sopran Montserrat Caballé i tamo sam osvojila prvu nagradu i taj Grand Prix, tu statu koju sam ponosno donela u London. A inače sam u London otišla tako što sam pobegla iz škole, rekla sam da sam bolesna i nisu htjeli da me puste na odsustvo. Ja smo tada spremali jednu jako važnu predstavu na maloj sceni Covent Gardena. I onda sam se ja tako vratila sa tom statuom i onda sam morala da priznam u stvari gde sam bila. Što je bilo jako smešno, ali sve se dobro završilo. I onda sam tamo na tom takmičenju upoznala jednog agenta koji se zove Hervé Cor de Valmalet i koji vode jednu od najstarijih evropskih umetničkih agencija koja se zove Concert de Valmalet, koja je osnovana 24. godine u Parizu. I porodična je, kako bih to rekla, porodična je manufaktura. Njegov pradeda, Marcel de Valmalet, je jedan od prvih agenata u svetu, prvih ljudi koji je shvatio potrebu za zastupanjem umetnika i stvaralaca. On funkcioniše kao jedna vrsta impresarija, jedna vrsta vodiča kroz dosta komplikovan svet, pre svega međuljudskih odnosa u svetu umetničke muzike. On se trudi da poštuje moje želje, moje zahteve i zahteve koje pred mene sasvim neovisno od mojih želja postavlja moj glas, zato što glas ima svoje ograničenja i bez obzira što možda mi želimo da sebe vidimo u nekoj ulozi ili u nekom svetlu, to ne znači da će glas pristati na to. To jest moramo da budemo jako, jako pažljivi na koji način tretiramo glas. Kad je iz Velike Britanije prešla u Francusku, naša Katarina je 2 puta bila nominovana za Kansku nagradu koja se zove Victoire de la Musique ili Pobjeda muzike. Od tada Metro televizija ima ekskluzivno pravo da prikazuje Katarinine snimke ostvarene u Francuskoj. Dok je umetnica bila u Beogradu kod svojih, negde u svetu ju je na televiziji gledao čuveni portugalski pijanist koji je također građanin planete, Artur Pizarro.
To je jedna onako kao bajkovita priča da vas neko vidi na televiziji, podigne slušalicu, pronađe vas gde god da ste na planeti i kaže ja bih da sa vama radim zato što ste super. I mislim da je to divan, divan kompliment, pogotovo od strane nekoga koji je postigao takav uspeh kao Artur Pizarro. Katarina i Artur, dva čoveka nesputane misli, planiraju zajedničke projekte, koji će se, verujemo, pretvoriti u praznike lepote. Novo stranstvanje u predele slobode duha nestrpljivo čeka vaša Jelena Stamenković. Thank you.